Gledam ovo neko vrijeme, nadam se da je tačno. Eto, to je kao danas, to je na Windows 7. Vele, oko 6 sati minus 7. Sad još malo će oko 6 sati, a mi idemo da probamo šta će reći Aprilija. Nisam je palio od kad sam snimao zadnji put kad sam išao u Kistene, znači ima od toga veoma dugo, a ona je, možemo komotno reći, stalno na otvorenom. Vidite, vamo će biti ljepše vrijeme, pa mi nije zanimljivo, zato idem danas probati da vidim šta će reći. Hoće li štucnuti ili neće. Ima ovdje svakakvih ključeva, nama trebaju od Aprilije. Vidite, sirotnje, ni čizama nemam za zimu. Bum, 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 bum. Koliko se ona može vidjeti, to je pitanje. Ajdem zabos ključ. Ja više ni ključa zabos ne znam. Zaletila brava malo. Malo se teže okreće, malo treba je razraditi. Ohohoho. Treba malo ulja u to. Ajde, nek odradim u grijači. Šalim se. Idem čovjek povući do kraja. Pa da vidimo šta kaže Aprilija. Pobješ ja odavde u gušćem Aprilija. Dimi, dimi. Gdje Čuko? Nemoj izlaziti. Šteta što ovo nema blica. Eto, opravdala je moja očekivanja. Znao sam da me neće izdati. Sa koji dan tu bude više snijega, probat ćemo Tomosa. Znate da Tomos pali uvijek treći put. I prije kad smo ga snimali, probat ćemo ga i ove godine. Da li će biti radova? Ovo ćemo morati praviti onu G tačkicu. Šalim se, ono što trzne nekad krene, znate. Trzne. Šteta što nema blica. Ok, gledam ko kreten. Pa dobro, to i jesam. Ajde zdravo.